Imala sam naravno veliku dilemu da li da snimam beauty blog, koga ja mislim da nije bilo 6 ili 8 meseci. Koliko dugo nismo imali beauty blog? Niko ne zna ovdje iz moje produkcije, nemamo pojma. Naravno zato što je agresija Rusije na Ukrajinu i pitanje je da li ima ikakvog smisla sad kao bilo šta raditi, govoriti o filmu, o serijama, o beauty-u. Međutim, kako sam se odlučila zapravo da ovo uzem i da snimim? Jako me potresla, naravno kao i sve vas, moje gledalce koji su iole pri sebi, situacija u gradu Buča i jedna scena koja ja mislim da će da ostane upamćena, a to je ruka žene koja je radila u fabrici, ali je želela da postane make-up artista. Ona se zove Irina Filkina i ona je vozeći svoj bicikl od fabrike do kuće ubijena od strane ruskih agresora. I Irini bih posvetila ovu emisiju, jer razmišljam o tome da bih ja volela da sam ja ubijena na taj način od strane agresora koji su ničim izazvani i napali moju zemlju, bez ikakvog razloga. Ja bih voljela da Irina nastavi da radi i da postane uspešan make-up artist. I zato jako imam dosta gorčine u sebi prema svemu ovome što se dešava. Mislim da život treba da se nastavi. To je bio jedan mali uvod koji možda i nije preterano veseo, blogerski simpatičan, ali šta da radimo. Govorit ću o proizvodima koje sam kupila poslednjih 6 ili 8 meseci, koliko nije bilo beauty bloga. Mislim da je poslednji bio o lepoti za plavuše ili beauty proizvodima za plavuše. Stvari koje su mi se dopale, neke mi se nisu dopale, ali što sam starija, ja sve manje mašim u tome šta ću naručiti. Za početak ću nešto onako izrazito da pohvalim. To je kozmetika Kora Organics, čija je vlasnica Miranda Kerr, koja je poznata manekenka, bivša supruga Orlanda Blooma, a sadašnja žena Ivana Špigela, koji je vlasnik Snapchata. Ja, inače, vrlo sam, što se tiče tih celebrity kozmetika, kao puna predrasuda, zašto nemam pojma, ali je meni od Kore stiglo jedno ulje kao sample i stigla mi je ova krema sa šafranom. Dakle, to je stiglo kao samples iz Space NK apotekari od kojih ja naručujem svašta. I evo vidite ovde da je to jedno fenomenalno pakovanje, stvarno, i da je to taj kao šafran. Ja se izvinjavam unapred, pošto ja imam malo staračke pege, a to je u stvari hiperpigmentacija od sunca. Kao što vidite, to je jedno vrlo, rekoh, luksuzno pakovanje, ali cenom to nije nešto mnogo ekstravagantno i jako dugo traje. To je po meni, znači po mom mišljenju, posle La Mer kreme, najbolja krema za jako suvu kožu. Opet ponavljam, jako suva koža u pitanju. Ja stavim Pavlovićevu mast, za sat vremena nema Pavlovićeva mast. Sa svinjskom mašću nisam probala. Kora je savršena, Kora krema je savršena, Kora ulje je takođe savršeno. Ali, šta je fora ovde? Vi ne morate više nikad, vi samo jednom kupite ovo budžavo fancy pakovanje, a sledeći put, pošto je Miranda Kerr kao vrlo, naravno, i svi ti celebrity orijentisana ka tome da se zaštiti životna sredina i da se ne uništavaju delfini i ostalo. Ovo je zapravo dopuna. Vi dobijete dopunu u ovakvoj jednoj kutici, koja je, na primer, jeftinija skoro dupa. Ne, na primer, krema je oko 70 eura, a dopuna je oko 45 eura. I sa tom dopunom vi stalno imate tu jednu lepu
kutiju i uvek imate kremu u toj kutiji. I znači to je super fora Miranda Kerr. Ulje, krema, dopuna, preporuka, maska, exfoliating maska je nešto slabija u njenom asortimanu, ali mogu da kažem da Miranda nije podbacila. Prije par meseci je krenuo jedan baz, ja mislim da to već krenulo negde, ako se ne varam, prošle zime. Ne ove zime, nego one tamo zime, dok je trajao lockdown i covid i sve to onako dok je bilo aktivno. Serumi za telo. I sad meni nije bilo jasno šta su to serumi za telo. Odem ja da vidim da li postoje kod nas neki serumi za telo. Nađem neki Clarins u Glamouru. Ja tamo imam 20% popusta. Odem kupim i to je perfektna stvar. Jednom nedeljno namažete to. To je kao serum za lice, samo serum za telo. Mislim, nije kao neki kunst, ali koža onako mekanija i finija. Odjednom Clarins, taj koji je fenomenalan, prestaje da se proizvodi, nema ga nigde, nema ga u free shopu, nema nigde, ima samo po eBayu, po nekim sumanutim cenama. Međutim, ja provalim da postoji još 2 seruma za telo do kojih mi možemo da dođemo. A prvi je Ren. Ren, znate, taj skincare, to je, ima 2-3 stvari koje su meni dobre od Rena, pogotovo ona njihova maska kao kad ujutru prelistaju, uveče zablistaju, mislim, ili obrnuto. Ovaj serum je onako, da kažem, upola lošiji od Clarinsa, tako da, ali pogotovo funkcioniše ako imate, pa ja ne znam kakvu kožu, zato što ovo meni užasno brzo upije, a imam suvu kožu. U stvari ne, ovo vam ne treba. Vraćamo se na ovo perfektno, zaista ja mislim da, pogledajte, to je perfektno pakovanje. A čekajte sad, tek kad ga otvorim. Necessaire se zove, ja mislim, ja ne govorim francuski, tako da će ovo biti lupetanje. I to je to. To je body serum bez ikakvog mirisa, to se meni ne sviđa, volim da imam neki miris, hijaluronska kiselina. Ovo je prva liga i to je nivo Clarinsa. Space NK ga prodaje, međutim šta se desilo? Ja kupila jedan i odjedno Space NK više ne šalje ovo u ove naše krajeve. Znači, pitanje je šta će s tim biti. Zašto? Možda će sada Sephora krenuti da uzi, jer Space NK ne možete da naručite ništa im u Sephori. Kažu da je Višijev serum za telo super, ali njega nema kod nas u prodaji. I kao ono je jako dobro i prilično jeftino. Tako da ako neko živi i ko gleda u inostranstvu, uzmite i pogledajte, pronađite taj Višijev serum. Mislim, ovo nije promašaj, ali ja sam imala neki ekstra kredit kod Space NK i kao šta da kupim, neki od ovih beauty blogera su rekli da nam je sada najpotrebnije na svetu da imamo četku za korektor. Ja uzmem Hourglass, još je to bilo nešto 20% popusta, pa ja imala neki to. Uzmem tu kao četku za korektor. Znači, četka za korektor je, ona ima taj ugao koji kao ponaša ovo kad mi tutkamo i tupkamo tu korektor. Međutim, ona je mnogo nekako velika. Sad, do Selene Gomez ćemo stići i do njene beauty linije, ali ova Hourglass je, mislim, to je za slona. Da se slonu napravi da se slono srede podočnjaci, ne meni, mada ja ponekad koristim, ali to ono baš kad kao treba da radim heavy make-up kad negde izađem, a kao što vi znate ja nigde ne izlazim. Ovo sam takođe dobila tester. To je Lierac. Lierac nije moja sad preferencija što se tiče francuske kozmetike, ali ovo je jako dobar gel za predeo oko očiju. Tuk. Malo ih hladi. I ono što je najvažnije za dnevnu kremu za oko očiju je ako stavite korektor posle, da vam to sve lepo upije. Ovo je Lierac Hydragenist Gel Jus Hydralisant Hydra Smoothing Eye Gel. Jako dobro prima korektor posle.
Tako da mislim da je to jedna super investicija, pogotovo kad je u Liliju onaj 10% popusta ili ono 2 za 3, 3 za 2, ne znam kako se više kaže. Kad smo govorili o make-upu za plavuše, ja sam kukala nad tim kako je jako teško naći dnevni korektor. Onaj Charlotte Tilbury, koji je onaj veliki, luksuzni, sećate se ako ste gledali, on je puk. Mislim, ja sam njega nosila na neka putovanja, on je bio u kutiji, ali je naprasao i onda sad to leti na sve strane. Onda sam shvatila da mi treba nešto malo i malo jeftinije. Našla sam ova dva, kojima sam vrlo zadovoljna. Jedan je već spin-off čuvenog Hoola bronzera, koga pravi Benefit, i on je Hoola Light. Evo sad ću vam ja pokazati i kako to izgleda. Znači, on već ima onu svoju četku i ne znam šta sve ne. I, mislim, to se jedva vidi kad se koristi. I to je ono što i jeste poenta za plavuša, ne kao da smo išli u cirkus, mislim da nastupamo u cirkusu. Drugi je, isto relativno poznat u Americi, Butter Bronzer, koji ima neku teksturu, ja sad ne znam, evo ovako izgleda. To je Muru Butter Bronzer Light. Pravi se nemam pojma, u Italiji, ali u Americi je nešto. Vidite, on je vrlo sličan ovom Hooli, ali ima malo gušću teksturu i možda je malo zahtevniji. Znači nije ono, imam kao 27 sekundi da ga stavim i onda ću ja da ga stavim i naravno opet ćemo izgledati kao Ćirko Loko ludi cirkuse. Odem ja tako u Sloveniju i uđem u jednu divnu parfumeriju koja se zove Ikona, gde ja volim da tako kao blame, gledam, isprobavam i tako. I tamo na nekom super popustu, zato što izlazi iz asortimana, se nalazi kozmetika Alice Fass. To je puder, koji, mislim, to je kao puder, koja je ovako izgleda puder, a ovako izgleda concealer. I to jesu sad te boje koje ja koristim, neke jedinice, dvojke, vidite kako je to vrlo atraktivno jedno pakovanje. Ovo drugo pakovanje ne znam gde mi, ali mislim isto je. Ja kao da se raspitam, da vidim, znaš, zašto sad tu kao izlazi neki otrov unutra. Međutim, šta se ispostavio, bože, Bog da je dušu prostita, žena je umrla. Ona je bila neka šminkerka iz Skandinavije i ona je iz meni nepoznatih razloga umrla. Pre valjda 2-3 godine. I sad je ovo kraj njenih proizvoda, jer ona više prosto nije živa, niko neće naslediti to. Ja to kupim, to je dosta dobro, ali mislim da je to ono tipa za Japanke. Zato što meni se tada učinilo da je to moja boja, ali to je mnogo svetlo, a sledeća boja je bila mnogo tamna. Tako da ovo može da se koristi, ali stvarno, recimo, kad se imam emisije pa treba se zabelim ili nešto, nemam pojma, mislim. Tako da, ali eto, i u čast Alice Fass koja je preminula. Vraćamo se opet u regione Balkana koji nisu u EU, znači u Lili. I tu sam ja dobila tester, stalno mi daju neke testere kad tako kupujem. Ja to sve stvarno religiozno isprobam. I dobijem nekoliko pakovanjca Nove Expert seruma, od kojih je jedan uljani. To je ovaj serum booster with 5 omegas, znači normal to dry skin. To je čisto ulje, to je čista mast, ali je serum savršen, znači super je, ako naravno imate dry skin. Jako dobar i to je onako jedna vrlo neprimetna, ja mislim, brand na koji niko nešto ne obraća pažnju. Made in France je, to je za mene baš jako, jako lepo otkriće. A drugi njihov serum koji mogu da pohvalim je ovaj sa vitaminom C. Ja inače sve serume sa vitaminom C koji su kao samo da kažem na snazi, bože, koji su na ceni sam probala, ali ni odjednom mi nije bljesnulo lice kao od ovog divnog boostera. Samo morate mnogo dobro da ga promućkate, jer ćete biti malo žućkasti, ali ovako stvarno bljesnete. Mislim, nema ono to, da se spava 4 sata se izgleda kao ova
Rita Hayworth, to nema šanse. Spavanje plus ovaj serum. Sad ovo pred vama otvaram. Opet je bio Space & Can nešto darežljiv, pa sam dobila 5 funti. I ja kao odem da vidim šta ima novo tamo. Tamo ima novo brand koji se zove Hello Sunday. To je američki ili australijski brend, jer u Australiji oni su svi jako ludi za visokim faktorom i prave sve sa faktorom, čak imam i neki hudi odeću sa faktorom 50, mislim, protiv toga da mi probiju zraci, jer vidite, mislim, na što mi ruke liče od sunca. Ovo je lip balm i hand cream. Lip balm ima faktor 50, a hand cream ima faktor 30. I sada, sam imamo dakle, ne, made in Spain. Znači, dobro, okej, i Španci imaju takođe jako puno sunčanih dana i probleme sa suncem. Mislim, u smislu da i tamo, Znači, to sve nema fragrance, nema ništa, izgleda tako kao malo apotekarski. Konačno se pojavila ponovo, mada je dugo nije bilo, Cicaplast. Cicaplast je La Roche-Posay. Ja više ovo ne sam ništa ovo je sve francuski, ja sve ću izlupetati, napravit ćete mimove od mene na kraju. To je najbolja krema za ruke. Znači, tu nema greške. Ona nema sun protection faktor, ali noću uzmete Cicaplast, to lepo i sa tim se spava. To je barijera koja zaista odmah se osjeća. To je bio jedan odvratan film koji nije mogao da se gleda, ali ja sam stvorila neki otpor i prema njihovoj odeći i prema svemu što je vezano za Gucci. Međutim, ja sam probala slučajno nešto na Istanbulskom aerodromu, jedan njihov, ovo lip balm kao grožđana mast u boji. I to Penelope Plan. Sad vi znate da su oni potpuno ludi sa ovim pakovanjcima i ambalažama i da je to sve perfekcija čista. Ovo nije uopšte ovako tamno na ustima, to se sve nekako lepo spoji, prespoji. Ja to kupim, oduševim se, međutim, kupim i drugi neki u nekom momentu kad sam negde opet 10 putovala, ali evo sad na nekom od aerodroma gde sam bila nađem i njihov novi Carmin, koji evo jedva da sam ja to tako kupim pa čuvam, zato što mislim da će da dođu neki bolji dani kad ja ću da se šminkam i da idem ne znam nija gde, u kuću Windsora. To je, vidite kako je to pakovanje. To je pakovanje je savršeno, teksture su savršene, ali ono što je najsavršenije kod Gucci-a, osim, ima i senke, ima i tečni puder i nisam mogla se unosim u tečne pudere i to sve. Ovo je 101 nečega, QR, nemam pojma šta je QR. To je Katar. Znači, ovo je ova olovka za obrve. Ovako dobru olovku za obrve ja nisam nikad imala u životu. Znači, ja ne znam ko radi njima, ko im radi, ko ti je to radio, ali olovka za obrve Gucci za plavuše 01 je iz Raja izašla, apsolutno. Znači, i naravno ima i rezač i sve ostalo. Tom Ford, svima vrlo poznat brand, s kojim ja imam neki love and hate relationship. 2 stvari sam kupila, jedna tek treba da stigne. Kažu da stariji ljudi, kao ja, treba da počnu u jednom momentu da koriste senke koje su ovako malo kao tečne. I ova, i kao može da bude i metalik, ne mora da bude mat. Ova Platinum Toma Forda je stvarno jako dobra i sad čemu ona služi ovako sama senka, jadna, bez palete? Ona služi za to kad zaista idete, mislim kao i ja, imam 24 sekunde da se našminkam i samo to ovako malo ćopnete tuk na oči i izađete napolje. Znači malo ste dobili kao neku dramu, tu nešto vam se desilo na očima, a niste imali ceo pola sata drndanje sa 5 različitih četkica, nego samo ovako malo čuk.
To je to. I zato je ovo jako dobra investicija. Brand o kome se jako puno pričalo, pogotovo u Americi. Vi izgovorite ako umete, a ja ću da lupim glupost. To je Clé de Peau. Clé de Peau. Užasno se i američke blogerke muče s tim. To je užasno poznat i renomiran brend u Americi, a pravi se, ja mislim, u Japanu. Nenormalno je skupo. Oni imaju neki tečni puder od 400 evra ili ne znam šta, ali ja sam uzela jedan tečni puder i jedan mali korektor koji je u stvari više highlighter i to na nekom ludačkom popustu od 30%. Ostale su bile moje boje zato što sam bila u zemlji Bliskog istoka. I onda su ostale boje za ovo malo, valjda skandinavke nisu dolazile i tako da sam ja našla ove dvojke moje koje ja koristim. Nisam još kompletno se jednom našminkala sa ovim, ali ono što sam probala na aerodromu, delovalo mi je da je tekstura super i što je najvažnije, mislim da on ima, Sun Protection Factor 25. I, jao bože, šta sam sve ispričala. Za sam kraj se vraćam na meni jako simpatičnu ženu, devojku, glumicu, autorku, pevačicu, koja se zove Selena Gomez. Koja se borila i sa zdravljem, koja se borila i sa tim onim malim njenim bivšim dečkom, Justinom Bieberom i sa time da li je debela, da li nije debela. Mislim, dakle, ona je imala dosta problema i u javnosti, ali je nekako izašla iz svega toga, igra glavnu ulogu u Only Murders in the Building, seriju koju sam ja preporučila u emisiji Agit Pop sa Steveom Martinom, znači to nije nekakva šlja serija, to je jedna od najpopularnijih američkih serija trenutno. I ona je u jednoj vrsti uspona. Napravila je jednu malu, vrlo simpatičnu kozmetičku liniju koja se zove Rare Beauty i koja može da se nađe u Sephori kod nas. Ja sam otišla u Sephoru bez nekih preteranih ambicija kad je bilo 20% popusta i našla jedan divan, to se zove Lip Soufflé mat, koji je, evo, ove boje. Znači, delo je malo mrtvački ali kad se razmaže je super. Zaista je, jako su divne ambalaže i sve to. I ono što je meni najbitnije, a to je kao, neću sad da otvaram mrazime, u stvari, ajde otvorit ću, čekaj. To je rumenilo. Vidite, to je jako, jako slatko sve. Rumenilo koje se zove Nearly Neutral ili skoro neutralno. Sad, zašto je to za moj život jako bitno? Zato što vidite, meni treba da ja imam rumenilo koje se maltene ne vidi, jer kao što kažem i ponavljam, kad stavim bilo kakvu šminku malo preteraniju ili malo tamniju i izađem napolje preko dana do Maksija ili bilo gde, to kako kažu Crnogorci, France ili Franki ili Arome, ja izgledam kao da se spremam za nastup u cirkusu. Znači, Nearly Neutral je nešto što je upravo za nas plavuš ili za ljude koji vole da imaju tu suptilnu šminku. Idealno, hvala Seleni Gomez. Ja više nemam glasa, ja mislim da sam vam sve pokazala. Molim vas, ljubavno, ćao.